mesna zajednica nema više nikakve... Da, po novom zakonu, ne. Po novom zakonu o lokalnim samoupravama će svaka mesna zajednica imati u svom budžetu određena sredstva. To je jedno. I drugo, postoji onaj projekat da vi predložite šta odnesete u opštinu i onda oni odlučuju šta će. Mi i sada to radimo. I se svake... skupljate vi na zborovima? Pa skupljamo se koliko nas dođe, ali jako ima. Malo nas dođe, tako da mahom savet se najviše sastaje. Mada sad nam je umro jedan član, umro je, još nismo izabrali zamenu, ali izabraćemo, nije to nikakav problem, ima mladih pomaka koji će ovde... da... Aj tako kažem, neke poznate ljude, neću da ih pominjem. Ova prva kuća, da, levo, zna se čija je, da, se tako i je. Tako dalje. Ali vidite, mi smo... Ta gospođa raspoređuje pare. Jeste, gospođa raspoređuje pare, ali znate kako? Ja se viđate sa njom? Pa viđamo se mi, ali znate kako? Ona je teška na paru, kažu pričanci. Teška na paru, ali ne mogu ja da kažem da ona može da nam da pare samo. Ne može to tako, ne, ima sigur. Se, ima neko, da, ne, mora neko da ima pravilo koje postoji. I, evo, vi ste pomenuli udruženje. Da, da, da. Koristite ove mlade malo neka, evo baš sin, to je pozitivan primjer, ja sam baš volio da ga upoznam. Upoznat ćete ga tu u mlekari, on radi u mlekari, vidjet ćete šta radi. Ću tamo. Da. E, da vam kažem, to treba da vrati selo. Jeste. Mladi, imamo ili, mi ili neki, velike ili planove neki za ovo para. I ta deca nas podržavaju, to Pakleštani svi na jedno mesto, to nas zbližava, to nas ujedinjuje, to su naša deca. I sad se javljaju ljudi koji imaju korene odavde, koji hoće da pomognu. Tako je. Koji hoće da pomognu. Evo, gledajte, ovo je bogatstvo. Šta je samo dođu... Samo vikendom. Samo za vikend. I kad su slobodni. Gospođa. Gospođa. Jel vi dolazite isto samo za vikend? Malo duže. Malo duže. A, bravo. Ona je Snaja, naša Snaja. I ovo su njena dečica. To je Snaja, kako da vam kažem, Draga Vojčić je bio direktor pedagoške škole. I gimnazije. I gimnazije. Vojčić. Bio mi je direktor. E, ovo je od njegovog brata Snaja. Vojčić je bio super. Ovo je od Drage Vojčića, od Velje Vojčića Snaja. Da. Dobro, ovo će vaši sa Facebooka da preuzmu, s obzirom da ovo razgovaramo za portal Pirot Plus Online. Najverovatnije. Pismeni. Tu je moj sin najaktivniji što se toga tiče. Odlično, sad ćemo se vidjeti. Dakle, da završimo razgovor. Evo vidite, mi smo došli, ja sam prvi put ovde na ovo mesto, predivno, i ovo tamo već sam snimio. Dolaze ribolovci, dolaze lovci. Dolaze. Ribolovci. Ja sam i lovac i ribolovac. Pa dobro, ima li tu mogućnost da se nešto uzme? Da recimo, za korišćenje voda, mada su to državne vode? Nema ništa. Sve, evo vidite, sad su, mislim, to je sramota. Za jezero je 6.000 ribolovačka dozvola. 6.000. A prošle godine, ja nisam tri puta izašao, platio sam kartu, nisam tri puta izašao, jer je jezero otišlo. Vojčić mi je bio direktor. Draga, u gimnaziji. To je strisnjenog muža. Da, znači. I kaže, to je sramota, 6.000 od jednom, od 3-4, koliko je bilo, 6.000. Ajde vas pitam još nešto. Svratili smo unuk moje tamo u nekoj kući sa društvom, pa smo svratili, neću kažem kod koga. Tu, od Buljarice. A tamo na Buljarice? Da. Nije li hotično ono sve tamo? Tu razbacane kuće, kako je, da li se to radi po nekom projektu, ili ko gde vidi tu... Ko gde vidi tu kolac posadi. Tu posadi. To tako obično bude. Tako? Pa ima i kod nas tu par vikendica koje su napravljene divlje. Divljak. Znači ovde kod nas nije dozvoljeno, može da gradiš samo na, što kažu, duvarišta. Tako je. Tako da nema, ima par, ali mislim da traže legalizaciju, ali ovi ne dozvoljavaju legalizaciju. Jer su napravili bez dozvola. Mi ćemo danas malo da vam zagađujemo vazduh ovde. Nema to ni, ništa. To, samo ovako neka se zagađuje vazduh, a ne da se recimo baca smeće. Da, evo, neki dan su, ne neki dan, ima mesec dana su deca, 50 džakova onih pokupili, što plastike, što flaša, što boca, što kutija, što najlona, što kesa, od 30 do 50 najmanje, i sve su stavili kod kontener, pokupili, i onda dolazi jednom nedeljno komunalac. Sreli smo neki autobus beogradske registracije. Prema... Nije bio tu. Nije, kod nas nije. Dobre. Bio.
Znači, dve stvari, ne obećavam, nego ću pokušati da za školu, da malo vidimo šta i kako. Mi smo zainteresovani, ali sad smo pare utrošili ovde. Da, i za ovo, da se ovde uredi. Ovo je, kažem vam, odite kod direktorice ove Happy Road. Sa Suzanom ću da razgovaram, ja ne znam, ja ne poznam gospođu, ali njena je za zaštitu životne sredine referent njihov, je dolazio. I tako je bilo reči da dođe kamion, utovarivač i buldožer. Da utovarač tovari zemlju, buldožer da to poravna, da to sve poravna. Tu je bila deponija, pa smo je iselili. Bravo. Iselili smo i sad imamo kontejnere, napisali smo gore zabranjeno, neki bace po neki put, znate kako? Nisam vas pitao za prevoz. Prevoz Maxa Tours je vozio... Do. Dva puta, znači petkom dolazi i nedeljom. Međutim, sad ovo kako korona, ne dolazi. Ja mislim da će da, to je u stvari i mom sinu kum. Dobro, a on je sad, evo i to ćemo prenesiti. On je sad i odbornik u opštini. E tako? Da, tako je, odbornik u opštini, kum Marijan Jovanović. A vi li imate nekog? Za. Neku silu? Osim ove što je džak od nje. Nekog odbornika ili nešto? Pa nemamo, mi imamo, ne znam, možda je ušao ispred SPS-a, možda je ušao neko, ovde je bilo je kandidata, koji su bili... I, ko je pobedio ovde na izbore? Mi glasamo u Gustuši. Ali SNS je pobedio, da. SNS je ubedio, ovde pobedio. Ovde na vašem šeširu piše, vidimo se u Rusiji. E to jeste je bilo... vi rusofili ili? To je 18. godine, kad je bila olimpijada u... u Sočiju. Pa ste dobili, rako ste mi, na benzinskom pumpi. Dobio sam na benzinskom pumpi, ono, skupljaš poene, ono, znaš da, i onda kad skupiš dovoljno poena, onda dobiješ... Malo pre ste mi rekli, kad smo se pozdravili, ne brinite, ja nemam koronu. Nema. Ne brinite, nemam ja koronu. Nemam, tako.